Kompletna zamena vrelovoda u ulici Miloša Velikog konačno je došla na red. To znači da se korisnici daljinskog grejanja naredne sezone mogu nadati da će havarija zasigurno biti znatno manje i da će grejanje samim tim biti kvalitetnije. Deonica koja je predmet radova duga je 220 metara, podrazumeva 440 metara cevi. Ovaj ozbiljan projekat javnog preduzeća Toplane finansiran je iz sopstvenih sredstava. Veliki projekat od strane JP Toplana Kikinda, radi se u ulici Miloša Velikog, zamena magistralnog voda koji je star skoro 40 godina, dotrajao. Ono što je bitno jeste da ćemo sa ovim projektom uspeti da smanjimo broj havarija za sigurno. Prošle godine smo imali tu neslavnu grejnu sezonu, da je tako i nazovemo, u prethodnih par godina koliko sam ja odgovorno lice u JP Toplana Kikinda, nismo imali broj havarija kao prošle grejne sezone. Najveći broj havarija se i odnosio na ovaj deo trase. Ovo nam je negde i glavna aorta, kotlarnice, centar, kako ja to zovem. Projekat koji je izuzetno vredan, mislim na finansijski deo, radili smo ga, pre dve godine smo radili reviziju projekta gde je projekat iznosio blizu 28 miliona. Krenuli smo negde u razmišljanje da moramo domaćinskim poslovanjem da obezbedimo sredstva iz sopstvenih izvora i to smo i uspeli. Jeste da nije popularno ove godine da se izvode ovako veliki projekti, ali jednostavno bili smo prinuđeni da ovaj deo trase bude i primaran. Plan je da posao bude završen do kraja jula, za to vreme, najkraće 30 dana, biće zatvorena ulica Miloša Velikog. Zbog izuzetno komplikovanog projekta i trase, gde se prepliću i druge instalacije koje i nisu ucrtane, verovatno će ti radovi trajati i duže od tih 30 dana koliko smo tražili za sad zatvaranje ulice, tako da se negde naši građani pripreme da postoji mogućnost produženja roka zatvaranja. Ovom prilikom se i negde i zahvaljujemo na razumevanju, ali zaista bitno za sve korisnike daljinskog grejanja da se ovaj deo trase uradi što pre. Prethodno su obavljeni radovi na zameni vrelovoda ulici Uglješe Terzina u dužini od 60 metara, a u sledeće zamena dela trase u mikronaselju. Takođe, javno preduzeće Toplana u skladu sa mogućnostima obnavlja opremu, automatizuju se stanice i modernizuje sistem, sve u cilju pružanja što kvalitetnije usluge korisnicima.